Ima, dobrodošli na moj kanal i u novi video. U ovom videu ću da pričam, da vam pokažem tačnije svoje favorite. Eto, nisam mnogo snimala, nisam dugo snimala favorite, tako da sam odlučila da snimim favorite. U ovome nema letnjih stvari, da vam odmah kažem, jer jednostavno došla sam u Beogradu, tako da nisam ponijela letne stvari, ostavila sam u Gradišci, tako da ide nam već jesen, zima, tako da nije bilo potrebe da bukljam, što ja kažem, toliko stvari. Tako da, eto, prvi favorit, mislim, bit će mi uvek favorit i uvek će da ide sa mnom gde god da se nalazim, a to je ovaj divni sunđer Spužvao Bob, kog obožavam i jednostavno on mi je tu uvijek sa mnom i stvarno, stvarno najdraži poklon ikad. Dobila sam ga na poklon za rođendan od momka, tako da jako mi je drag i obožavam ga. Eto, i videli ste ga, ja mislim, u room tour moje sobe ako ste gledali taj video, ako niste, pogledajte. Tako da, eto. Sad, što se tiče nekih modnih dodataka, ja sam tu ubacila nešto. Ono što sam najviše nosila jeste ovaj ranac, zlatni, šljokičavi. Ovo je kao neka bakarno-zlatna boja, beškasta, ne znam nije definisat, uglavnom je zlatan. Jako sam odlepila za tom bojom, tako da stvarno predivan ranac i stvarno ga obožavam. Imam dve ogrlice koje su mi jako drage i lepe. Ova lila ogrlica sa ovim cirkonima i stvarno je jako lepa i ono, baš mi je draga. Druga ogrlica mi je stvarno mnogo, mnogo lepa i mnogo mi je, kako bih rekla, ne znam, odlepila sam za ovom ogrlicom zato što je sva neka egipatski fazon taj, ja obožavam to, tako da zlatno, onda ima ovdje ovo pleteno kao tirkizno, ovamo je ovi cirkoni plavi, onda tirkizno plavo i ovo dole što zveči je brutalno dobro, tako da stvarno je prelepa ogrlica. Imam dva čakera, ovi su iz New Yorkera. Ovi su kao gumasti i stvarno su jako lepi, beškaste boje. Ovo je čipkani, također iz New Yorkera, tako da eto. I imam ove kao štipaljkice, naušnice, isto su zlatne. Kažem, odlepila sam na zlatnu boju. Imam ove jedne naočale, isto iz New Yorkera. Dobila sam i kupila sam i sad nedavno. Bile su svega 199 dinara, tako da kako im je sad rasprodaja. Imaju ovo zlatno kao nazad. Mislim, ovo na... Ma razumete, uglavnom. I ove dve naušnice na meni, one su zlatne. I ove srebrenkaste kao. Ove su veće od ovih malo. To je to što se tiče nakita. Sad ćemo da pređemo na... Evo, samo ću da pokažem za tijelo što sam koristila. Balnea Body Milk Q10. Stvarno je okej. Bitno mi je samo da imam losion ili mleko za tijelo neko, tako da mi kožina bude suha, tako da okej je i povoljan je, tako da, a ima dosta 400 ml, tako da mi je super. I ovaj obožavam od Nivea, ovaj od vanile. Stvarno jako, jako lijep miris, obožavam vaniliju, tako da eto, 200 ml i eto, super. Onda kokosovo ulje, kako sam bila na moru, večito sam koristila kokosovo ulje. Na lice sam ga stavljala, na tijelo, na sve, znači ovo je spas za sve i sada najviše čistim make-up sa ovim uljem, tako da stvarno
mnogo mi dobro deluje na koži i nemam one glupe podkožne bubuljice, tako da super. Onda, što se tiče lica, također imam ovaj miksu, ovu sa zelenim čepom, to je moja omiljena za osjetljivu kožu, tako da stvarno preporučujem je. Sad ću da vam pokažem, ovo je nešto što se tiče, ako imate nešto, ako vas boli ruka, zglobov ili tako nešto, ovo je Voltaren Emulgel 1%, tako da ovo mi je super, mene često boli ruka, leva, tako da ovo mi je super, pomaže mi. Onda ujutru, što pijem kada naravno doručkujem, je magnezijum 375 direkt. Ovo je stvarno nešto što vam treba i što treba svakome magnezijum, tako da ovo je u granulama. Ovo, i to se znači sipa u usta i tako ono popijete. Stvarno, pre nisam davala značaj ovima ovakvim stvarima, jer ono, ajde, mlada si, može to sve i sad sam mlada, ali opet sam nekako došla u taj period da sam na granici da budem malokrvna i onda mi trebaju ovakve stvari, tako da stvarno ovo je nešto ako ste tako ko ja i ako ste slabi, mislim ako vam je zlo ujutro ili kada ne doručkujete, znači morate da unosite ovo u organizam, jer stvarno jako bitno. Iako mnogo toga trebate još više da unosite, što se tiče magnezijuma i sve povrće, voće, cvekla je jako dobra za krv, tako što mi to isto treba i treba mi nešto što je dobro i za željezu i tako to. Znači te stvari obavezno trebate da unosite. Eto, i sad sam opet primetila da gledam sebe, a ne gledam više u kameru, jer stvarno ne mogu, kamera mi je ovdje, mislim na ovom ćošku, a ja sam tu i onda mi je nekako čudno da gledam non stop u kameru, ne znam, izvinite ako vam to smeta, šta ću. I sad ću da vam pokažem dva preparata za kosu, ovo je Elsev od L'Oreala, Total Repair Extra Conditional 5, ovaj dubla eliksir, znači ovo je ovako, kada se promisi kao bude bela tečnost i stvarno je jako dobro za, ja sam ovo stavljala kad sam bukvalno izlazila iz mora, ono, so mi se nakupi na kosu, ja ovo stavim i toliko dobro sam imala one lepe, one lokne, valovite, morske, kako bih rekla, i stvarno, ja na moru niti sam se šminkala, niti sam peglala se kamali da sam sušila kosu fenom, tako da mi je ovo bio sve i ovo i sada koristim i tako da stvarno ovo mi je brutalno dobro, tako da preporučujem, znači ovaj. Također za koje su ovaj Pantene, prvo V keratin, oli, vitamin E, znači ovo je ulje za kosu i stvarno, znači namažete na vrhove i stvarno dobro je, preporučujem ga. E sad ću da vam kažem za ovu Pantenol kremu, znači ovo sam bukvalno koristila svaki božji dan i sada je koristim, znači na letovanju samo sam ovo koristila, sve sam bukvalno izbacila na lice, ništa nisam stavljala osim ove kreme i kreme sa zaštitnim faktorom, pričala sam vam o njoj, ona od Multiactiva, ona naranđasto, neko pakiranje, ja mislim. Stvarno, ali ova Pantenol je bukvalno spas, to mislim, toliko sam je zavoljela i toliko je moja koža voli da je to nenormalno, jer stvarno zaljubila sam se ovu kremu, ovo je krema nešto fenomenalno i preporučujem je stvarno od srca, jer ako želite da imate lepu njegovanju kožu lica, preporučujem toplo ovu kremu. Onda ću vam pokazati sada jednu maskaru koju sam dobila od mame za rođendan. Ova je ovako četkica, mislim ja se ne razumijem mnogo u četkice, ali meni je stvarno ova maskara, još je od Miss Sporty
Fabulous Lash, znači ovako neka pink crvenkasta ova ambalaža, ali stvarno je mnogo dobra maskara i stvarno lepo vam produži trepavice, da vam je gustinu i sve je stvarno, znači jedan, dva sloja su vam dovoljno da imate super trepavice, tako da preporučujem. Onda sam dobila od drugarice na poklon ovaj Essence Shine Lip Gloss, jako lepa nijansica, to ću da vam svočujem. Ona zna da ja volim ovako neke ljubičasto tamne nijansice. Ovo je stvarno onako lepa, ljubičasta, ljubičasti sjaj, jednostavno jako je dobar. Onda kada smo kod ruževa i tako sjajeva, pokazat ću vam ovaj od Lumsa 05 Ballerina. Znači, ovo mi je nešto što mi super seda na svaki ruž, ako hoću malo da dam volumena, što se kaže, onako neka bojica breskvasta svjetla. Onda imam ovaj drugi koji je 07 Candy Floors, isto stvarno jako, jako dobar. Roza neka nijansica. I ovaj koji je moj omiljeni Metal Shine od Trend Up. To je novi brand koji se nalazi samo u DM-u. Ovo je definitivno nešto što sam ja obožavala i obožavam. Znači, metalik boja siva, bakarna, znači brutalno dobra. Ova dole, tako da to mi je favorit. Definitivno. Onda zatim imamo ovaj ruž od Essence-a. On je stvarno jako, jako lijep i nijansa je znači toliko dobra, mat je, a toliko lijepo miriše. Evo vidite neka, ne bordo, nego ljubičasta neka nijansa tamnija i stvarno je brutalno dobra. Onda imamo ove četiri sjenke od Shein. Znači imate žutu, imate ljubičasto plavo i tamno plavo. Ja imam trenutno na kapcima žutu. Tako da, eto. Također od drugarice za rođendan sam dobila ovaj divni lak, neka breskvasta boja i stvarno jako je lepa. Onda imam korektor novi od Aure, 301 Vanilla, to sam eto koristila samo kada sam izlazila van, točnije u neki klub ili tako nešto izlazila. Tako da, mnogo mi se više dopada ova boja nego ona što sam imala prethodna. Mada znate da ja to ne stavljam mnogo, niti skoro nikad, ali eto, u tim situacijama stavim. Ovo je maska crna iz Lilija i stvarno jako je dobra i očisti vam sve nečistoće i preporučujem je stvarno. Onda Lums, ovaj sprej za fiksiranje šminke, stvarno ok, ništa mi loše nije izazvao na licu, što je jako bitno za mene, tako da, eto. Što se tiče negdje ispod pazuha, ovaj Borotalko koji je jako, jako dobar. Jako lijepo miriše, a stvarno ovaj, radi svoj posao, tako da, eto. Također ovaj ispod pazuha Gabriel dezodorant 24 sata, ovo je od poklona Sanite, stvarno mi je jako, jako, jako mi je dobar bio. I eto, jako, jako lijepo miriše, što je onako za ove rolone čudno, ali jako, jako dobro. Također dobila sam i ovaj parfemić od Sanite, tako da jako je lijep i jako miriše muškasto. Jer stvarno je kao muški parfem, a nije muški, ali je ono jak. Ja volim te i muške parfeme, ali ako je ženske, volim vanilaste. Razumete?
Također ta pjesma ovaj miris Love to Love, ovo je kao body mist ili tako nešto od mame, tako da ovo je toliko lijepo i toliko osježavajući, toliko nekako vočkast, sladunjav miris, tako da stvarno obožavam. I za lice još jedan proizvod sam zaboravila da spomenem pre kada sam svrstavala te proizvode za lice. Je ovaj Biotin Skin Moisturizer Scrub Cream, znači ovo je peeling za lice i stvarno jako, jako dobar. Ima one, kao što možete da vidite, male granulice neke u sebi, stvarno je bitno, ja jednom u dve nedelje ono stavimo ovaj peeling i stvarno trebate da imate masku neku i peeling i naravno kokosovo ulje za lice, fenomenalno, tako da eto, to vam je ono nešto baš za lice što je dobro. E, posljednja stvar što ću da vam pokažem jeste malo čudna i neobična, ali morala sam da spomenem. Himalajska roza su bez aditiva, 500 grama ima, nerafinisana. Znači, ovo je roskasta soja, znači baš ono roze imate te boje u sebi. Ovo je nešto što je jako, jako zdravo, što je jako, jako dobro za organizam i za jednostavno vaše tijelo da imate ovakve stvari u ishrani, tačne proizvode, tako da preporučujem da koristite ovu so. Ona so je stvarno nezdrava i nikako vam ne treba. Znači, ako ste u mogućnosti da uzimate ovu so, uzmite, ne znam da li se nalazi u svim gradovima i u svim marketima, ja sam je našla u Rodi, tako da, eto. I stvarno je jako, jako dobra i zato vam kažem, jer mnogo je bitno da nema aditiva u ovakvim proizvodima, a dobro znamo da so uvek koristimo u sve i zato treba da koristimo zdravu so. Tako da ova himalajska so je definitivno broj 1 i tako da ne bi vam džaba preporučila ono što ne znam da je provereno, tako da, eto. Eto, dragi moji, ja se nadam da vam se dopao video, da se prijavite na moj kanal ako niste i vidimo se u sljedećem videu.